Denis kapitan, zdravo. Zdravo. Jesmo dobro? Odlično. Spremni? Kao i uvek. Nije ti ovo prvi put da predvodiš ekipu u jednoj važnoj utakmici. Ja bih rekao da si do sada bio veoma uspešan u tome. Sećamo se brojnih radosti na ovom terenu, ali zašto se ne bi radovali i sutra u Leskovcu? Preko sutra. pa jeste, mislim. Znamo s kim igramo. Jedva svi čekamo subotu, spremni smo, horni, zategnuti i idemo bez ikakvih kalkulacija na pobedu, tako da samo da prenesemo ono što radimo na terenu i siguran sam da pozitivan rezultat neće izostati. Ti, Bojan, predvodite jednu mladu ekipu. Kako što momci, jesu spremni, jesu rešeni, jesu borbeni, jel hoće da ginu pod navodnicama? Naravno, to su prvo momci, izuzetno mi je drago što su to momci sa izuzetnim ljudskim kvalitetima prvo, pa onda sa sjajnim fudbalskim kvalitetima. Tako da momci fenomenalno treniraju, imaju izuzetno velik, dosta su talentovani svi, tako da kažem opet, ako samo mi prenesemo ono što radimo na treningu, rezultat dobar neće izostati sigurno. Momci rade perfektno, atmosfera je odlična. I ne vidim razlog da to u subotu bude sve kako treba. Ja sam rekao sutra je petak. Da, dobro. Pretpostavljam da neće podleći atmosferi. Biće tu pritisak. Biće pritisak sa tribina, biće pritisak na terenu. Oni su mnogo iskusniji od tvoje ekipe. Pretpostavljam da ćete odoleti tom. Pa jeste, pritisak, doza pritiska uvek postoji u svakoj utakmici. Možda je malo veći pritisak, ajde da kažemo, zato što je to derbi neki, ali opet ima još dosta da se igra i posle te utakmice. Tako je, da. Pritisak sa tribina i sa strane, to nas ne interesuje. To nije na terenu prvi put. Smo 11 na 11 i opet kažem, nadam se i siguran sam u povoljan rezultat. Boža i Đurović će nedostajati. Veliki hendikep, naravno, Boža, Mančić i Đurović što ne igraju, ali opet šta da radimo, mislim, to je futbol. Koji strči ratovaće. To je futbol, tako je, to je futbol, ko izađe daće sigurno 200% svojih mogućnosti i to je ono što svi treba da radimo. Denis, srećno. Hvala. Sve napolje. Hvala.